Justin. Jednom prilikom sam ja, da. Ja sam mislio to vrištanje za mene. Majke mi jednom prilikom se ispostavilo da neko u stvari vačari tu gospođu na... Da. Ali dobro, ja sam uživao dok sam mislio da je za mene. Dobro, najvažnija vest. Protekle nedelje preminuo je Fidel Castro u 90. godini. Dakle, nisu samo nama 90. bile gadne. A onda oženio se Viktor Trojicki, dajte veliki aplauz. Bravo. Novine su naravno pisale, Novak prvi stigao u svatove Trojickom. Da ga ne zazaju posle da je stigao drugi. Za nas je uvijek prvi, tako? Yes. Tako je, to je živa istina. Inače, u novinama također piše da digitalna vaga može da smeta menstrualnom ciklusu. Da, što je tačno. Ja kad god stanem na digitalnu vagu, kažem dobio sam. Pevačici Katarini Živković oduzimaju auto jer je bio ukraden. Ali kad će, iako je ukraden, ne da. Bravo! Rođena u 19. veku, a danas slavi rođendan. Ne pa Ruška, nek je sa srećom. Bravo! Bravo! Još jedan divan naslov. Evo šta se sve nalazi u meniju Ane Ivanović. Je znate šta je u meniju Ane Ivanović? A? Calls, messages, settings, options. Srbija četvrti izvoznik fudbalera u svetu. Znači, nije istina da samo najpametniji odlaze iz Srbije. Jeste pratili ovo šta nam stiže? Šta je pisalo da nam stiže? Ne znate, niste čitali novine. Piše, stiže nam talas poskupljenja. Da, tako da penzioneri onih 5000 mogu da ulože u dasku za surfovanje. Hvala. Pa ovako. Da, htio sam da najavim Labudovo jezero na ledu, 14. decembar u Sava centru, 18:21. Pogledajte ovaj spektakl, zaista je dobro. Tri puta po dve karte, misli da Bane ima. Ili imaš? Nemaš? Imaš? Tako je, Bane, uvali im karte. Pa malo slušaju Labudovo jezero, nemaš samo za jebacije da budu ovde. Mi gledamo Fun Facts. U novinama piše da srpski dijabetičari sami nabavljaju testove i rade ih kod kuće. Znači, isto kao studenti Singidunova. Ima neko Singidunova, nema? Dobro, mislim, ovo se šalim, ja sam siguran tamo sve je okej. Dileri mešaju kokain sa hormonom za konje. Jeste čuli to? Da. Tako da nas ne bi čudilo da Aca Luka zapeva Zvonka Bogdana. Najnovija vest, Anđelina Jolie ima 35 kilograma. Da se deca iz Afrike osjećaju kao kod prave mame. Realno, na kraju će nju da usvoji neko iz Afrike. Novine pišu da je Banja Luka donela i osvojila budžet na brzinu. Jer su se plašili da Vučić ne dođe i pocepa ga. Cristiano Ronaldo stalno priča da je gej i nikomu ne veruje. Milan Stanković nikad ne priča da je gej, a svi mu veruju. I malo crne hronike, radnik ubio kolegu viljuškarom. E, dok se Švaba, Englez i Amerikanac ubio rukama, mi lepo viljuškarom. Bac! A ti vidi. Gospoda ljudi.
Lepa Lukić, kad sam imala 17 godina, htjela sam da se obesim u štali. Ali skapirala bolje, visi u kazinu. Otvoren je sajam penzionera. Lepo jeste. Sad će Ana Bekuta da ode i da zameni mrku za novi model. Volite horoskop, može horoskop? Hvala, divni ste. Horoskop. Rak. Posao. Vi zaista motivišete kolege. Otkako ste se zaposlili, svi rade dvostruko više. Zdravlje. Muka vam je od povraćanja. Ljubav. Da vaša devojka baš insistira na tome da koristi zaštitu, shvatili ste tek kad je izvukla suzavac u spreju. Love. Posao. Ne brinite, nije sve tako crno. Dobit ćete mail od bogatog princa iz Nigerije. Zdravlje. Loše vesti od dušnog lekara. Srećom, nećete ih čuti. Ljubav. Bilo vam je teško da izgubite taštu, ali nekako ste uspeli. Bio je u vezi sa sestrom, a imao je odnose i sa konjem. Da, deda i hrčak su jedva pobegli. Kao aj za dedu, ali de hrčak. I kako, pošto stalno trči onom točku. Grad Split je zabranio srpske pesme na božićnom vašaru. Ču Grad Split. Novine pišu da izumiru ljudi koji vole stare mirise i ukuse. Ali muž Verice Rakočević je dokaz da ih još ima. U Hrvatskoj majka gušila ćerku jastukom zbog loših ocena. E, to se zove Makeja me nešto davi zbog škole. Suzana Mančić kaže, bacila sam sve kućne snimke. Samo sad čuje rengin za kukove, molim te. Pa dej, prošli put je bacila kad se našla, znači? O, jeste vidjeli u Prištini šta je bilo? U Prištini je predstavljen portret majke Tereze napravljen od spajalice. A. Eto, i poslije daj šipteru kancelarijski posao. Srpski patrijarh poželao je Draganu J. Vučićeviću da ga Bog sačuva. I sakloni ako može. Bane Ivanović kupuje hotel u Sremskoj Mitrovici. Da, on baš ne zna šta će s parama. U Beogradu maloletnik uhvaćen sa drogom u obliku teniske loptice. Pa koliko smo mi teniska nacija, majka. Genijalno. Genijalno. Sjajno. Dara Bubamara parkirala luksuzni automobil na sred Terazija. Nije ona kriva, morala je hitno da bude seljanka. Ljudi koji se ne prezivaju na ići imaju veće šanse za uspjeh u Srbiji. Naročito Renato Henci i Ivana Jordan. Hoću vam predstaviti ovog drugara. Mislim da ga svi znate. Sa nama večeras Viktor Savić. Što se zvali, stani ovdje. Stani tu da budeš lep i visit. E, dobro. Kako nešto treba si igrao? Šta, kako radite? Ja ne znam te, brate, ja znam one kao... Makar sam se ne si neko, znaš. Prstim. Da, da, kao. Onda kako 90-ih smo igrali, kao sve i zaprkata, znaš. Drži ovo tvoje da objasniš šta je, molim te. Da. Igram za život, Dance for Life. Da, došao sam da pozovem ljude da večeras i sutra u što većem broju kupe karte, dođu na Beogradski sajam, Hala 5, da igraju za život. Humanitarna akcija, pitanje, karte su jeftine. Ja vas molim da se odazovete ovom apelu. A, zaista ćete učiniti dobro djelo. Tako je. Svi su nešto to pomogli širom sveta, ovi naši sportisti. Svi su pomogli širom sveta sa svih strana, čak i Monika Beluče je podržala. Stvarno, hoće dođe da igra. Pa, dođite da vidite. Dobro, možda dođe Monika, ja bih kupio 5 karata. Ako... Daj 5. Ako dolazi Monika, ja bih kupio 5 karata. Ovo ćeš ti igrati možda ili neko? Naravno, naravno. Svi koji će biti tamo igraće. A koja muzika? Pa da, to je festival elektronske muzike, zato što mi se krećemo u toj sferi i organizujemo žurke elektronske muzike, ali eto, imamo želju da sljedeće godine i narodnjaci, i rock, dobro li, elektronska muzika laka za igru? Ja pitam zbog ljudi, ne trebujem koraci, to mi sve. Pa jeste, na ritam. Ali tako? Zna. Viće, mnogo ti hvala. Hvala tebi puno. Pozdrav svima, želim mnogo uspjeha sa ovom akcijom. Podržite život. Karte su jeftine, da znate samo.
A sada politika, može? Hvala, vreme za našeg ministra Marinka Maglu. Poštovani gledalci, nalazimo se u kabinetu poštovanog gospodina ministra Magle i danas pričamo o velikom čoveku, o El Comandanteu, o Fidelu Castru, čiji ste bili i lično prijatelj, ako se ne varam. Ne, dobro, ne sad da kažem. Poznavali ste ga, svakako, i dobro se razumete u njegov lik i delo, ali da krenemo nekako od početka, kakva je Havana, kakva je Kuba. Naši ljudi to slabo znaju. Predivno mesto, Kuba je predivno mesto. Ja sam vrlo rano tamo otišao. Tada sam prvi put i vidio more. Do duše, ne mogu da kažem, ajde, prvi put sam vidio kad sam bio Dobrota, to je Spasić Mašara, to je Crveno krsta odmaralište. Ali to je bio početak maja. To je bila kiša, ništa, plaža. I kad sam ja to vidio, ja sam oduševio more, sunce, lepo more, plaže, kola ona stara idu po njihovom gradu kao kod nas gore na Zlatariću. To je za mene bilo, to je žene prelepe, dolar žena. To je, molim! Pile, pečeno, dolar, pečeno. To je nešto. Dobro, da se vratimo na temu. Kakav je bio čuveni El Comandante? On je politički vaš uzor, da, ajde, možemo tako da kažemo. Zbog brade, da. Zbog brade je izuzetno, da. Ali, mislim, ja kad sam ga vidio prvi put, ja sam mislio da ću svisnuti. Zračio je nekom energijom. Jer to je gomila dece bila to. Oko njega stiskaju se ona deca u nošnjama. To je bilo mali, ovi Severna Koreja, pa onda mali Rusi, pa mali Kozaci, sve to. A ja sam stavio sa strane, ja sam bio u našoj nošnji, šiljkane stavio i šajkačicu i samo brojim u glavi 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Samo znam da je nalevo 2, 2, 2, jer ja sam kolubarac igrao. A on iziđe iz onog bjujka i pokazao mome pravcu. Ja mislim, sve nije, skidao ja onu šajkačicu i kaže on, ti, hasta kabezinjo. Kaže, znači, dođi lepi. Ja priđem onako sramežljivo i on mene pomazi po glavici i reče, kaže, mali, pred tobom su velika dela. Manj se Zlatarića, manj se majke, manj brata budalone, pijenice, mičete, sve to ostavi i za Beograd. A ja se kažem, ali El Comandante, ali Beograd je ludnica. Znam ja šta je Beograd, tamo ne može, to je kola, ne možeš parkirati, moraš na Novom Beogradu parkirati da bi ušao u grad. A on se okrenu, bio i kupali, jade. I ja sam poslušao to njegove reči i od tada sam. Eto šta sve život može da nam priredi, ali to je jedna prelepa, prelepo sećanje, prelepa uspomena koju ćete imati za ceo život, ta uspomena na detinjstvo, da kažem. Recite mi, molim vas, koje je to godine bilo? 2011. Dobro. Spremate se svakako i na veliki put, idete na sahranu. A šta ću, mora se, to je aranžman napravljen tako, neću ja baš biti na groblju, ne volim ja više oko crkve, što kažu naši. Ja odo na plažu da vidim malo šta se dešava, jer je jeftino još uvek, to je samo put skup, Amerikanci kad dođu, to će sve da poskupi, to će biti žena 100 dolara, pile pečeno 100 dolara, a i gledocima da poručim. Evo, ovako, promotivno, odlazak na sahranu sa pratećom daćom, sa postom fabrike duvana, to je drugi dan, sa postom fabrike duvana, što pravi njihove debele cigare, sa konzumacijom jedno piće u Social Bista Vina klubu i dve ležaljke plus suncobran na plaži Varadero, to je 4 dana, znači, tura, za tričavi 1999 evra preko Magle Tursa. Čekajte, to je vaša agencija? Ne. Državni posao radim danima 18.50 na radio televiziji Vojvodine. Jako mi je žao Kubanaca, ali mi imamo našeg El Comandantea koji je živ, zdrav i prav. Nebojša Stefanović kaže da je razbijena najjača grupa u Vojvodini. Šteta za Gara Visoka. Čedo Jovanović, Srbiji nisu potrebne reprize. On ne može život da zamisli bez premijera. Branko Ružić pravi očvarki. Izgleda je baš rešio da uništi Ivicu Dačića. Tomo Nikolić je primetio i Evropska unija i Rusija ljuti na nas. Znači da smo u pravu. Ne, u pravu je Dragica kad ti kaže da digneš dasku, a ovo znači da smo najbolji. Zove. Nebojša Stefanović, Nin mi je povredio ugled i čast. E, to je istraživačko novinarstvo, pronaći taj ugled i čast. Izgleda će... Malo vam je sad, a?
Tako ima iz uprave televizije svakog petka. Preznojavaju se. Izgleda da će Vučić morati na predsjedničke izbore. Valjda ćemo naći neku lepu devojku ili će morati na izbor za mis, majko. Boris Tadić izjavio, opozicija treba da ima jednog zajedničkog kandidata. I taj, šta znam, da bude onako lep, šmeker, da voli basket. Tako nešto. Drama na Madagaskaru, Ivicu Dačića jure malarični komarci. Da. I Goran Ješić kaže, opozicija bi trebalo da napusti Skupštinu. Tamam posla burazeru, pa jedva su i ušli. Šta je s tobom? Sjajno gosta imamo večera, sa nama je Dušan Duda Ivković. Najveći svih vremena za 3 sekunde, ovde. Grazie. A vreme je za mog večerašnjeg gosta, ne znam kako bih ga najavio, sav gorim onako od uzbuđenja što je konačno u ovom studiju. Rođeni krstaš, predsjednik sportskog društva Radnički, osvajač svega što na ovom svetu može da se osvoji u košarci i apsolutni košarkaški genije, legenda Srbije, Beograda, Dušan Duda Ivković! Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer. Ja sam ga malo nakitio, znaš. Kad kažeš crveni krst, meni to više, najviše prija. Pa tako sam počeo. I tako i treba. Krstaš Radnički, pa onda sve ostalo. Pa sve ostalo. Jedino sam golubove zaboravio najavi, znaš. Pa to se podrazume. Ali pričat ćemo o golubovima. I to se podrazume. I to se podrazume. Tako da, samo da kažem, moj mlađi sin koji je rođen u Atini, čim je video šta je krst i gde je krst, odmah je stavio na majicu krstaš. Pa dobro, da, nema. To je ta ljubav prema... I osjeća se kao krstaš. Ta ljubav prema crvenom krstu koju pokazujete vi krstaši je stvarno fascinantna. Gde god da odete, šta god da radite, nekako taj crveni krst ide sa vama. Vremena se menjaju, ne samo infrastruktura, jer krst se promenio. Pa dobro, jesno. Ono malo što je ostalo od zapleta, bivši, Kajmačalani vozovac, Kajmačalani što postoji, preko puta skvera, ali ostalo je sve izgrađeno. Prema tome, promenila se infrastruktura, pa verovatno se menjaju i ljudi vremenom. Pa dobro, i dolaze sad tu, nije više priča ko neko što je bilo u tim zajedničkim dvorištima. Ali sve emocije uvijek jake, snažne i prisne. Krenut ćemo priču od Radničkog, Sportskog društva Radnički. Većina stvari o kojima ćemo pričati večera su jako lepe, a situacija oko Radničkog nije, pa sam ja uvijek u fazonu da se prvo pojede najveća i najružnija žaba, ako treba žabe da se jedu, i da onda dalje krenemo. Radnički je u veoma teškoj situaciji, ti si došao pre 2 ili 3 godine na mesto predsednika sportskog društva, u vreme velikih problema, isključenja struje, Ceca Kitić štajkovala glađu i tako dalje, i tako dalje. To je bilo nešto ranije. To je bilo pre toga, sa idejom da eto, dovođenjem, vraćanjem takvog čoveka na čelo sportskog društva možda problemi nestanu. Da li se to dogodilo ili problemi postoje i dalje? Problem postoje, evidentno, ja bih sada i cenjenim gledalcima i studiju, pre svega Radnički je najstarije beogradsko sportsko društvo, osnovano 1920. godine i nekako sigurno je da su mnogi članovi tadašnjeg Radničkog u to vreme učestvovali u oslobođenju i tadašnje zemlje Jugoslavije i grada, dali svoj život u borbi i to organizovano kao sportski rad. Ima i spomenik ispred sportskog društva. I to stoji ta spomen ploča i to je sve evidentno. Što se tiče nekih mojih viđenja saznanja, ja sam na neki način u Radničkom sve doživio. To je bilo sticajem okolnosti da sam rođen odmah preko puta, moje dvorište, mesto odrastanja, tako da ja sam član Radničkog, recimo kad sam počeo da igram košarku u 13 godina davne, 1956. godine, postao član. Kada sam počeo da radim, imao sam tu veliku čast da treniram jedan Partizan gde su igrali Kiči i Praja, ali tadašnji Radnički osvojio prvenstvo države daleko pre nego što je to Partizan. I da dam samo jedan podatak, ta naša liga je bila toliko jaka da ne pominjao već inače
Crvena zvezda sa slavnim Simonovićim Kapičaricom, Partizan sa Kićanovićem i Dalipagićem, Zadar sa Ćosićem, Đerđem i Bosna. Ostalima. Bosna je tada otprilike negde startovala otprilike. To je bio jedan neviđen, ali nemojte da zaboravimo, pominjete Cecu Kitić da je Radničko isto vreme i te godine i ranije bio trostruki prvak Evrope. Gomila boksera sa sjajnim rezultatima, bokseri, rvači takođe iz Radničkog, prvaci države, višestruki. Ne, bili smo jedna neviđena porodica. U to vreme nekako svi su se razumeli u sve sportove i bavili se, bilo je puno sportista Crnog krsta koji se bavili sa više sportova, zavisno koji je period godine i doduše nešto ranije. Recimo, ajde da pominjem nešto što je bilo tada u Radničkom. Čuveni je železničar bio, pa posle toga Jugoslavije, od Bojkaška sa Zoranom Petrovićem i ostalima. Recimo, Ljuba Bojić, recimo, Knedla ili Kada. On je bio olimpijski kandidat za 60. godinu i u košarci i u rukometu, recimo. A što bi bilo što je danas nešto nezamislivo. Negde do osnivanja i u samom tom početku 50. godina Radnički je bio klub policije Udbaški, Udbaško društvo. Dobro, svaki klub je bio. I pominje se, da, ali tada se već i pominje legendarni Čile Kovačević i Škoba Filipović, koji je neverovatno voleo futbol. I ti majstori sa Dunova, ja se sećam, bili su neverovatan futbol. Čak u vreme tih 50. godina i atomske bombe, ta navala je prozvana atomskom navalom. Da. Sa Petakovićem, Prlinčevićem, Radetom Ognjanovićem, Ljubom Ognjanovićem i Tesnim krilom koji se vrlo često menjalo. To su bili neviđeni asovi. I ono što je jako bitno, zadnji recimo da Radnički nije prepušten sam sebi, upravo je bio taj period kada je predsjednik Radničkog bio pokojni i venčani kum mog brata Srba Dragović, jedan u samom vrhu Beogradske policije. Sve posle toga što se dešavalo Radničkom, Radnički je prepušten sudbini i sam sebi. Znači, posle toliko osvojenih titula i svega ostaloga... Da, skoro 20 godina traju neki ozbiljni problemi. Pa, otprilike. Ajde, možemo da kažemo od početka, kraj 90-ih, početak 2000-ih. Kako i zašto, što si malo prepomenuo da sam poznan, kako i zbog čega sam ja poznan da budem predsednik sportskog društva Radnički, pa tadašnji generalni sekretar, bivši košarkaš, reprezentativac, legendarni igrač, Miroljub Dugi Damjanović, pozvao me, kaže, molim te da dođeš, određeni ljudi su stavili na šapu, mi ćemo da izgubimo. Stavili su šapu na Radnički, mi ćemo da izgubimo Radnički. Glavni strah dolazi iz toga, ako sam ja dobro razumeo, što je lokacija fenomenalna i verovatno primamljiva raznim... Verovatno da je to razlog, jer nekada... Što bi rekli ovi naši doseljenici, kako kažu, vraćar je postao jako interesantna lokacija, a nekako... Krsti odmah tu. Ali Radnički je u suštini na opštini Zvezdara, jer je ta opština davno digla ruke i izgubila neke određene mogućnosti i snagu da pomaže klub. Radnički je prešao pod kontrolu, recimo, grada, pripada gradskoj skupštini. I u svemu tome, ja kada se prihvatim toga, ja nisam mogu se prihvatiti. Kad nešto radim, ja ću uvijek da radim nešto, da bih nešto uradio. Kada bi pitao ove naše cenjene goste ovde, ko je bio Ilija Milosavljević Školarac? Pa rekli bi Bubu Muka. Beograd je imao tada u svojoj istoriji toliko mnogo ljudi koji su ostavljali svoje donacije i zadužbine. Jedan od tih je bio, i možda ni ja ne bi toliko doznao, Kolarac. To je bio jedan čovjek, trgovac, gde živi i danas i moj cenjeni domar, mogu da kažem, bita kao član porodice koji radi kod mene, koji upravo iz Kolara. I onda preko što ja ne bi pokušao kao Kolarac da napravim neke određene kontakte. I normalno napravio sam kontakte sa gradom, budućim predsjednikom, odnosno tadašnjim predsjednikom Košarkaškog saveza Draganom Đilasom, da li bih imao podršku da se pomogne da uradimo neko delo, jer je bila jedna određena zamisla da eventualno probamo da Crvenom krstu
pa i Zvezdar i Džermu ostavimo jednu lokaciju kao zadužbinu sa grupom ljudi, da bi ja bio nosilac nekog određenog programa. To je bio jedan ozbiljan projekt koji se nikada nije realizovao. Razlozi su bili jasni, jer nije moglo da se uđe u neku određenu papirologiju. To je, mislim, izgrade zaštićena zakonom, ako se ne varam, ta glavna, ona centralna, gde je stara sala, mala sala. Vidite šta je sada bitno. Ono sam malo prepomenuo, vrlo dobro zna. Ja sam sretan čovjek, jer sam na neki način nezavistan, slobodan umetnik bio celog života i ostao. I apsolutno ne zavisim u ovom gradu ni od koga. Volim ovaj grad iznad svega. Iznad svega volim ovaj grad. I sve bih mu dao. Ali kada sam doveden da ne bi bila stavljena šapa, to je izuzetno atraktivna lokacija, ovo što vi sada govorite, i ja sam mogu da vam kažem, ovog utorka prihvatio poziv predsednika upravnog odbora Sportskog društva Radnički, Saše Jovićevića, da se ponovo uključim u upravni odbor i borit ćemo se upravo da taj isti Radnički, ta ista upravna zgrada, što vi kažete da pod zaštitom, da ta zgrada koja je prerata bila Sokolana, isto namenjena sportu, nekad je sport bio organizam preko sokolskih društava. Da, pre svega mi moramo da se izborimo za dve stvari. To je na prvom mestu. Da ta lokacija ima namenu isključivo namenjenu sportu, koje sada očigledno da nema. I, znači, postupak je sledeći. Ono sam ja obavešten od kancelarije Sportskog društva Radnički, moguće da ću da pogrešim ili da su mi dali pogrešnu informaciju. Moram da vam dam jednu informaciju. Radnički je do 1991. godine imao stalnu upotrebnu dozvolu da je ona namenjena Sportskom društvu Radnički. 1992. godine dozvola je izdata na 20 godina do 2012. Ovo je bilo bitno da se čuje i da čuju neki odgovorni ljudi, pa da i čekajte ljudi, pa šta mi radimo sada? Od 2012. do danas Radnički ne posjeduje ni jedan jedini dokument da raspolaže tom lokacijom, tako da ono osnovno što bi trebalo da se uradi, to je da se vidi ta lokacija čemu je namenjena i da Radnički, verovatno, koji za tri godine, nešto više od tri godine, osnovat ćemo jedan organizacioni odbor za proslavu 100 godina Sportsko društvo Radnički, gde treba sigurno i da uđu vodeći ne samo sportski ključni ljudi i Beograda, iz Srbije. Ja nisam vodeći ključan čovjek ovog grada, to je sigurno. Sad nisam sigurno. Ali sam više Radnički nego ostali. Prema tome, i da Radnički dobije ono što je ključ svega toga, da dobije upotrebnu dozvolu na neko neograničeno vreme ili bilo šta. Odnosno, pod jedan, da ta lokacija bude namenjena sportu. Da. Jer vrlo dobro znam ovi majstori kako to vrlo brzo izglasaju zakone, na koji način će određeno industrijsko zemljište da postane građevinsko a la Luka Beograd uz pomoć ovoga i onoga. Tako da borit ću se svom snagom i ti majstori koji razmišljaju na taj način, a ja znam ko razmišlja na koji način, to bi trebalo da zaboravi što pre. A što se mene tiče, ja mogu da ti ponudim moju pomoć, evo, kao što vidiš. Samo da ja mogu da predstavim našim dragim gledalcima, da si ti bio jedan od članova Radničke, da si godinama trenirao. Ja sam 10 godina. Doduše u borilačkim sportovima Radničke. Pa, nije nešto basket išao, znaš. Za basket je prenoves malo, verovatno, da porasteš, ali igraju i playmakeri glavom. Da, ali znaš šta je problem? A što nisam porastao, nego što nemam mnogo mozga, pa nisam mogu budem ni playmaker, znaš. Tako da, meni je ostalo ovo rvanje sa znojevim muškarcima, znaš, u parteru. To je, ispostavilo se da je to sport za mene. Ovdje ćemo napraviti pauzu za reklame. Na reklame idemo tako što ćemo zajedno ti i ja da apelujemo na sve ljude i u gradu i u zemlji da se sačuva Sportsko društvo Radnički, da se ta lokacija zauvek zadrži kao sportska. Sekund jedan. Sve što hoćeš, ko sam ja da kažem Dudi da nešto... Informacija koja da, recimo, sa Vanjom Udovićem, mislim da imam izvanredne relacije, imam veliki sportista, verujem da će da uradi ono što je ministar omladine i sporta najbolji mogući način. Ali na prvom sastanku, ako je to tačno, kaže, delegacija Radničkog je otišla kod našeg gradonačelnika
Siniše Malog. Siniša Mali uputio delegaciju na sekretarijat za imovinske odnose i već možda ću ja da pogrešim kako se zovu te određeni odsek iz institucije. A odsek za imovinske odnose je uputio na ministarstvo sporta da ministarstvo sporta da svoje mišljenje o radničkom. Pa neko ko slavi 100 godina, šta može ministarstvo sporta da kaže o tome se? Tako da je to jedna igra odugovlačenja. Pa, ja ti kažem, zajednički zaključak može da bude da svi daju sve od sebe i urade najbolje što mogu. Ja da to zauvek ostane gnezdo sporta u Beogradu, je zaista bi bilo jadno da se to ikada promeni i da se ne reše ovi problemi koje pa, sportsko društvo. Ne mogu nikoga da otkrivljujem. Ali, ovo je Alan gledaj, napred. Znaš. Ti si zvezdaš. Yes. I to žestog zvezdaš. Pa moglo bi se. I nikada ne bi oprostio ništa, makar se tiče fudbalskog tima Zvezde. Pa ja sam navio 91. I moj sin je bio recimo u Bariju. Ali recimo u košarci navija za Partizana. Ovde je bio navija Zvezde. Mi govorimo o ljubiteljima sporta, neke odležene stvari. Ne, naravno, to je zajednički interes koji je viši od ovoga. Ali da li je moguće da trenutno dokazano Crvena Zvezda duguje 1.000.000 evra za struju, što ja nemam ništa protiv, Partizan ne znam koliko, a ove moje mučenike muče, maltretira, isključuje im struju i nema čime da se istuširaju i igraju pod petrolejkama. To je inače živa istina, ja sam se lično tuširao hladnom vodom tamo 1.000 puta. Ali to je zdravo. Pa jeste, prava sreća sa vežbom Jerkovića da sam odrastao. Ostanite sa nama i posle reklama. Nastavljamo genijalan razgovor sa Dodom Ivkovićem. Zabavlja vas Ivana Peters u Prati Band Dani Štajdefen. Sad, pričamo o košarci, naravno. O čemu bismo? Nekako ja se raspitivao malo okolo, znaš, šta ljudi kažu o tebi. I, vrlo zanimljive izjave su davali. Svi su, nemoj da brineš ništa, neću baš sve da kažem. Ono oko čega su svi složni, to je da, osim velikog znanja koje imaš, koji verovatno imaju neki drugi treneri, da je zapravo tvoj karakter ono što ti je omogućilo da napraviš sve u životu što si napravio i da postigneš tolike uspehe na takav način kako si ti radio. Tvoja karijera je neverovatna po mnogo čemu. Ti si trenirao apsolutno najbolje igrače ikada koji su igrali košarku na ovim prostorima. Što u Partizanu, što u reprezentaciji. Inostrana karijera takođe dole u Grčkoj veoma upečatljiva. Dve Evrolige s Olimpijakosom, što je senzacionalna stvar i tako dalje, tako dalje. I uvek si ostajao svoj. Da li zapravo sve dolazi iz tvoje porodice koja je bila toliko specifična i čija sudbina je bila vrlo zanimljiva, rekao bih? Ja mislim da mi smo ovde nešto u saradnji sa nekim našim prijateljima iz tvoje porodice, imamo neke fotografije, znaš? Mislim da su ovo tvoji mama i tata. Vidimo da tata nije baš bio visok, tako da... Ja mogu da kažem da ono sve što dugujem, dugujem pre svega mojim roditeljima, porodici. Dugujem, ako je to bilo bitno da se formira jedna ličnost, karakter, što ti kažeš, u mom slučaju, sigurno da na prvom mjestu ono sam najzaslužnije. Potom je sigurno Crveni krst i Radnički, ovaj grad i sva zemlja, ta zemlja ili zemlje koje se drugačije zvali, u kojima sam ja se školovao, bavio se sportom i svim ostalim. A neko iskustvo sklonilo se ova slika. Jesi ti iz tvog iskustva primeti ono što je interesantno, ako ja mogu da pitam. Pa ne, tu visinu tatinu, to sam, vidim da mama mora da sedi. E, tako, tako da imaš to iskustvo kada budeš, kad se ja budem sliko s devojkom ili ženom. Kako ću da organizuješ? Dobro, ja sam, znaš kako, znaš zašto ja imam... Znaš zašto, moj tata je bio jedan čovjek neviđene energije, doktor nauka. Ja ne mogu da vičem o sistemu, ja mogu da kažem da se on nije snašao dobro, recimo u komunizmu, ali ništa ne mogu da vičem o nečemu, da protiv nečega gde sam odrastao i gde sam rođen u ratnim godinama i šta sam već, što kažeš, ti možda i postigao i tako dalje. Međutim, to je bila jedna neviđena energija, jedan neviđen karakter od koga sam mnogo toga naučio i verovatno za razliku od mog brata, tu bih hteo da kažem nešto o porodici, moje dve sestre, mi smo svi bili školovani ljudi, onako iz detinjstva, u to vreme je bila
ne znam da li je danas, nekako mi našu decu baš nismo na taj način vaspitavali, ali to vreme je jako bilo bitno da svako dete već od neke treće, četvrte godine sigurno počne da govori jedan strani jezik i da svira makar jedan instrument. Ja nikada nisam imao sluha za razliku od mog brata. Sada bi to dve reči... Mislim, imamo foto tvoje. Samo bih hteo da kažem dve reči o mom bratu. E, ovo je bila jedna godina u dvorištu, ovo je nekako, ovo su neki karakteristični Ivkovići like. Ovo je sestrić, ovaj sin moje sestri, to je tačno bila ta čuvena 93. godina. Sad mogu da prepoznam iz dvorišta na Crvenom krstu. I ja sam sve nešto, poneo sam tu genetski crtu karakteru mog oca, to je rad, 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 rad. Dok moj burazer, on je bio... Čekaj, ja mislim da je ovo 73. Ovo je 73. Da, zato što ti rekao 93. Greška. Da. Mislim, bio si malo stariji 93. Ja se sećam. Ne, 73. kada smo... kada radnički svoje protiv... Da. Ja gledam tu seriju fotografija, ja sam mislio da iz tog perioda ne posjedujem ni jednu jedinu fotografiju sa bratom. Zato ja uvijek pričam i sa suprugama, i sa decom, i sa kumovima. Ja sam mislio da iz te serije, baš sad uzna, ima jedna iz serije tih fotografija koji se ja sećam, kada ovaj Duško ljubi psa koga su imali jednog psa. I samo da završim, ovo sam teo. Porodica imala i određene krizne probleme. Živili smo u mnogo teškim uslovima. Tako da ne mogu da okrivim moje roditelje koji su nam dali sve shodno svojim mogućnostima. Ali isto tako nisu mogli da usmere ovog mog brata koji je bio stvarni genije wunderkind. Prema tome, on to što je dao u košarci, kroz košar, to je neki minimum, minimuma gledajući njegov apsolutni sluh, njegovu nadarenost što se tiče slikarstva i svega ostalog, ali jednostavno porodica je tako teško živela da jednostavno ono što je u životu verovatno najbitnije, to je nekoga usmeriti da upravo radi ono što može najbolje da uradi. Da li tebe brat zarazio košarkom i kako je krenulo vaše interesovanje za košarku? Pa sigurno da to interesovanje je krenulo pre svega zbog njega, koji je bio jedan genijalan čovek i trener. Ja sam bio uz njega, ali u to vreme samih početaka, kako je već organizovan radnički, ja sam bio negde tu uz njega, pa ne mogu da kažem kao mlađi, a nekako imao sam u kraju već neki veći autoritet da bih bio neka zaštita, da neko ne banalizuje, da ne misli u kom smislu. Da. I dok smo u sva ta vremena imali, recimo, kompletno prisustvo mojih drugara iz kraja, tako smo bili tu, a moje razmišljanje i ambicije u to vreme uopšte nisu bile trenerske. Sve do jednog određenog momenta kada moj prvi trener, Borivoje Cenić, Borica, čuveni, legendarni trener, mi nije ponudio da pristupimo i da osnujemo akademiju, školu košarke radničkog, gde se ja prihvatio i već tada, verovatno, da bi u nekom delu angažovanosti neku prvu, da, ako možda se kaže, stipendiju trenersku sam dobio negde 68. godine, onda sam ja radio neke individualne treninge, recimo sa Tasom čuvenim, Milovanom Tasićem, bilo je tih prilika. On se pojavljivo i u filmu, je li tako? Ne? Da, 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 Tas je... Ne, u Maratoncima je, on je onaj veliki što uviri glava. Deco, i, kad se pojavljaju. Da, da, da. I hoću da kažem da moja tadašnja trenerska znanja nisu bila nije, međutim, radio, ja sam to zavoleo i ono, što mogu odmah da kažem, a sada si najavio da ćemo da pričamo o košarci, mogu slobodno da kažem u samoj najavi da, da, osvojili smo puno toga ili sve i skoro sve, ali ono što je košarka dala mojoj porodici, mi smo se trudili i nadam se da smo deo toga i uzvratili. Iskreno, kako bi ti rekao, ne znam... Šta si to mogao više ili bolje da uradiš, da vratiš to što je košarka tebi dala? Negde, pripremajući se za ovo, pronašao sam to, ti si imao 36 godina samo kada si sa Partizanom osvojio triplu krunu, 79. je li tako? Tačno. Vi ste bili prvaci države, pobednici Kupa i pobednici Kupa Koraća. Tada si trenirao tu generaciju Kićanović, Dalipagić, koji je još bio tu od igrača, Todorić. To je bila... Iz ovog ugla sada, o tome sam često razmišljao.
ti igrači, tada su, ja verujem, ne samo naša košarka Kičanović i Dali Pagić, već cela ta generacija i naša liga bili su daleko najbolji igrači na svetu. Čuveni zlatni dečaci. Od Sabe iz Bekovske linije, samo par reći, sa Slavnićem, Delibašćem, Kičanovićem, sa Dalipagićem, ta centarska linija sa Čosićem, malo ranije s Kansijem, Jerkovim, Jelovcem, Žižićem i svima ostalima, moguće nekog i da... Ne, čekaj, stalno te pitaju, pošto tebi su posle došli i drugi zlatni dečaci. E, tu je nešto isto jako interesantno. Uvijek te pitaju koja je bolja generacija. Ako bih ja mogao sad dve reći nekako da kažem iz ovog ugla sada, jer bi trenirati takve asove, to nije svako imao baš tu sreću i da mu dopadne takva čast. Ali mislim da sam imao neko veće iskustvo, u to vreme čuveni Kiće i Praja, bila ih jedna fama da su oni otprilike igrači koji se ne slažu, jer mislim da su oni radeći jedan dizali jedan drugoga. Ja sam često kroz neku šalu pa je rekao, vi ste ista Silvana i Lepa u to vreme. To su bile naše čuvene, čuvene dive, recimo, pevačice narodne muzike. Evo, znamo, nismo toliko mlade. One se vrlo rado i dan danas slušaju. Čak i vidim da je Lepa organizuje koncerte neke. U decembru, svi pevači prave u decembru da imaju da premoste ovo oko nove godine. Pa težak mesec. Težak mesec. To im je. I nešto što da sam imao nešto više iskustva, jer sam ja nekako uleteo u te vode, ne slučajno, jer sam prvo poznan da budem pomoćni trener mom treneru. Moj drugi trener je bio Ranko Žerevica. I ja sam, i mislim da su mi ti upravo igrači najveći asovi dali i najveću podršku. Međutim, desilo se nešto jako čudno. Deleći te igrače, Kiće je recimo te sezone u mojoj prvoj senjorskoj samostalnoj sezoni kada sam osvojio sve tri titule, bio je ključ sigurno tog tima. Ali ono što je on uradio, ne da bi on dokazao neku svoju određenu veličinu, on je kad je osvojio sve te tri titule, on se je otišao godinu ranije u vojsku. Obično su tad je bila granica 27. godina dok smo mogli da odlažemo vojsku. Ja sam bio otišao u vojsku 27. godine, šta je znam. I posle toga, ajde majstore ti, kako su komentarisali ljudi, nekako je Partizan bio podeljen na ljubimce ili ljubitelje Kiće i Praje. Ja sam i dan danas ostao sa obojicom jako dobar. Mogu da kažem sa Kićom nešto bliži u svakom slučaju. Čak u to vreme bila je jedna ponuda njegov, ajde da ja budem njegov kum. Preko pobogu Kiću, deću ja kao tvoj trener, ajde, reko, vidi toliko ima igrača i svega. I onda je on izabrao glumca Peru Banićevića i Todorića da bude recimo kum. I da ovaj period koji je jako bitan, mogu da kažem, tadašnja uprava ljudi koji su došli iz fudbalskog kluba, da im naimenuju ime, ih se dobro, jako dobro sećam te 79. godine. Radović koji je bio direktor EMT-a i Stijović, neki ljudi koji su tada, ne greši, ali mislim da su bili isključeni neki način iz fudbalskog kluba, nikakve veze sa košarkom, nisu imali možda taj autoritet, znanje i iskustvo da probamo da objasnimo tim igračima da ako oni ostanu, mi ćemo biti prvaci Evrope. Moje iskustvo nije bilo dovoljno da bih recimo te igrače ubedio, ej, maj stani, otkazi vojstvo, pa ićemo da budemo prvaci Evropi ako vi budete igrali. Ja na taj način mogu da priznam da nisam razmišljao. Nekoliko čudnih situacija u istoriji jugoslovenske i srpske košarke si objasnio tako, nekim tvojim nedostatkom iskustva, tipa utakmicu u Seulu na olimpijskim igrama, da si, negdje si rekao da si mogao možda da primetiš da sudije greše, da ne znam šta se sve dešavalo na toj utakmici. Mi smo to izgubili, iako mislim da nismo bili lošiji od Rusa, ako se ne varam. Ali u 86. sam htio da te pitam, vidimo insert jedne lude utakmice
isto protiv Rusa, ti si bio asistent Krešić Ćosiću, pa o tome malo da razgovaram. Pa ste se izgubili. Da. Jako čudna utakmica, do tada nešto se nije dešavalo na velikim takmičenjima, da neka reprezentacija primi 9 poena za manje od minute i kasnije u produžecima izgubi meč. Ovdje smo vidjeli tebe pored out linije u polunernom slomu. Cijela Jugoslavija je bila tada, kod mene se plakala u kući i šta ja znam, ja nisam bio sam mali. Kako danas vidiš to? Kako si tada to doživio? Bilo disciplinskih problema tu unutar ekipe, Pokojić Osić kog god je bio dobar čovjek, nije bio dovoljno strog, čini mi se. Pa nije ovdje bilo pitanje strogoće. Ja mislim da, iako se kaže da je to tek druga godina bila kako je uveden sud za 3 poena, ovaj Sabonitov šut o tablu, posto toga mislim da je ono na Draženu bio faul, da su se igrači u određenom momentu sklonili, da Divac nije spremao da primi loptu, makar ne u onoj poziciji koja je tu. Pritom, Divac tu ima nešto malo godina, ja mislim. Pa Divac je... Klinac on igrao tada i za juniorsku i za seniorsku. Divac je tada imao tačno 18 godina. Tačno 18 godina. 86. godine, 68. godište, on je već tada najavio svoj ogroman potencijal i postaje... Ćos je bio izvanredan čovjek, izvanredan znalac. I mislim da sam tada, kada bih pričali o nekom istorijatu, o delovanju jakom, tada mi je izuzetno bilo jasno šta to znači biti pomoćni trener, da sam držao neku liniju koja je bila potrebna. I ovaj poraz je jako, jako čudan i mislim, teško je bilo koga okriviti. Ja sam jedino tada rekao i Divci i ostalom, da je Divac teo da prikaže, ja sam taj krivac. Pa ne, ta lopta uopšte nije smela dođe do njega, u sebe koji na neki način sklonili, sakrili i tako dalje, ali na svim tim greškama sigurno da se u životu uči, pa i na ovakvim greškama. I odmah posle toga, recimo posle 3 godine, i Divac i Dražen su otišli u NBA i prosto, naprosto oni su nekako bili sa Sabonisom prvi igrači koji su postali ambasadori, koji su otvorili ovaj NBA, da danas imamo, recimo... Čita u evropskoj košarci, pre njih nisu evropljani nešto, ne pričamo samo sad o Balkanu. Ako mogu samo da dam jednu paralelu, jer si ti malo pre rekao zlatne dječake i druge zlatne dječake. Hoću samo da kažem, u to vreme jedan je komentar bio jako interesantan, kad sam ja preuzeo reprezentaciju 87. godine, odmah posle toga negde, bila je univerzijada u Zagrebu koju smo mi osvojili i tada uz jedan komentar jedan izuzetan dobar novinar, odnosno znalac košarkaški reprezentativka Doda Đoković, pisala je za Sarajevsko oslobođenje. To oslobođenje je bio jedan jako dobar list i ona tada meni kaže, emo i Duda, kaže sve, ali nikada kao zlatni dečaci. E sada ne mogu ja da kažem da su zlatni dečaci, zna se koja je generacija bila. Ne mogu ja da kažem da je ova generacija mladih igrača, kad sam opet ja imao sreću da treniram tu generaciju. Ti si imao bio juniorski prvak, je li tako, juniorsku konkurenciju? Ne, ja sam bio juniorski prvak, trenirao juniorsku reprezentaciju. Ovih dana smo slavili 40 godina od titule 76. koja je osvojila juniorska reprezentacija Jugoslavije. Ako ja mogu za sebe da kažem, nisam bio neki veliki igrač, ali mogu da kažem isto tako da sam imao neki normalan trenerski razvojan put. Počeo sam da radim sa juniorima, bio juniorski prvak Jugoslavije, to je bila moja prva titula 73. godine, pa sam bio posle toga trener juniorskih selekcija, da bi posle toga, znači da je to neki normalan put. Putira. I sam zateo nešto da kažem što sam govorio Amerikancima, a nisu mi nekako verovali tada, to je bilo tačno. I kad sam držao predavanje jedno 2008. godine, tada su mi je udruženje američki trenera nagradilo za životno delo u košarci, to je bilo pa tako jedno veliko priznanje koje ja cenio ako ga dobiš od američkih trenera. Da. I te godine je bio Final Four u Detroitu. I upravo su učestvovali Michigan State, gdje je igrao čuveni Magic Johnson, koji je Divcu neverovatno znao da prepozna njegov talent i da prepozna, i Larry Bird, koji je bio u Indijani. I tada su
danima davali detalje sa tog finala. Oni su bili na tom Final Fouru specijalni gosti. Ja sam sa njima porazgovarao, predstavio se. Magica sam znao. Larry Birda nisam. Ja sam Magica znao preko vlade. Tačno. I, i tad je moj komentar bio u Americi, a posle toga i kad sam se vratio u zemlju, da igrače koji sam ja trenirao i ta naša generacija uopšte nisu imali manje talenta, nego nisu uveli nešto novo, Divac, Petrović, pa i Sabonis, pa otvorili vrata NBA. Jednostavno, mislim da NBA, njihovi treneri, njihovi skauteri nisu pokazivali neki veliki interes za internacionalne igrače, kako oni kažu, ne Amerikanci, a danas. Ja verujem da u svim evropskim zemljama, što se tiče Evrope, da oni imaju daleko bolji scouting o svim mladim igračima, čak i u Srbiji. I taj odliv igrača koji se trenutno dešava, mislim da evropska košarka, takav odliv mladih igrača i svega ostalih, pogledajte ove mlađe igrače od Abrinesa i ovih svih ostalih koji su otišli iz Barcelone i ostalih zemalja, iz Anadolu Efes otišla dva mlade igrača, u 16 godina je otišao neki onural. Neviđen. Evropa to teško može da izdrži. Da, teško će preživjeti. Dosta teško. Ti si tu generaciju, ajde kažemo, te 88. godine olimpijske igre, ali onda 89. godine nekako, mi se čini, počinje zenit koji je za tu generaciju trajao sve do raspada države. To je generacija koja je 89. bila prvak Evrope u Zagrebu, 90. prvak sveta u Argentini, 91. prvak Evrope u Italiji. Ali osim titula, nju je krasila jedna neverovatna igra. To si igrala neka košarka koja do tada nije viđena, bar zadnjih 10 godina. Nije viđena u tom trenutku egzibicije. Toni Kukoč, Dino Rađa, Dražen Petrović, Vlade Divac. Gomila talentovanih igrača. Igrao sa neki drugačiji basket. Koliko si ti na to uticao? Da li si uzeo njihov talent pa im pokazao što oni mogu? Da li ideja igri bila tvoja pa su oni davali svoj maksimum? Šta misliš danas da je... čija je zasluga sve to onako? Vrlo bi teško bilo sad iz ovog današnjeg ugla da ja pričam sad ja pa ja u prvom licu što recimo neki ljudi ovdje kod nas. Svi sami rade, a mi su sve ostali neradnici. Šta je znaš, šta smo? Tako da hoću da kažem da sam ja imao veliku sreću, pre svega da sam trenirao takvi igrači. I hoću da kažem da su postale neke određene primedbe, pa čekaj, lako je trenirati takve igrače. I, ali mogu da kažem, trenirati van serijske talentovane igrače, čiji je, recimo, koeficijent inteligencije izuzetno visok. Ne može neko da bude i da delimo sada emocionalnu inteligenciju, individualnu, od svega ostalo. Oni vrhunski igrači sigurno posjeduju. Prema tome, da bi zadržao autoritet grupe, kontrolu grupe, takvim igračima je potrebno, ja nešto govorim sada o treniranju, potrebno je nuditi stalno nešto novo da bi oni bili fokusirani, da bi oni bili spremni i da bi oni bili postavljeni na određena mjesta, dobili određene uloge, što je posao trenera, gdje bi oni davali neke određene svoje maksimume. E, to je bila neka... Tvoja uloga u tome. To je bila neka, recimo, moja uloga, koja to mogu da kažem, i velika sreća da sam imao materijal takvih igrača i da ih treniram. E, pogledamo kratak insert iz Zagreba. Čuveno prvenstvo koje smo dobili onako lagano i fanatična podrška u Zagrebu reprezentaciji. Dobra, dobra stara jugoslovenska vremena kad jedno poluvreme radi ovaj komentator iz Beograda, pokojni Nikitović, a ovo drugo radi komentator iz Zagreba. Ja nisam siguran da li je ovo Boris Mutić ili neko drugi. Ja mislim da je Mutić bio, da. Ja mislim da je Boris Mutić, ali... On je bio jako dobar. Da, bio jako dobar komentator. I Nikita, naravno. Nikita legendarni. Naravno, ne znam šta. Za sve sportove, ne znam. Apsolutno, da, on je radio sve. Futbol, košarku, boks. Neviđen. Bio je genijalan. Gimnastiku čak i neviđen. Ovdje smo vidjeli jednu neviđenu atmosferu, podršku od strane države, predsjednik predsjedništva. Svi smo braća i tako dalje. 89. godina, sljedeće evropsko prvenstvo 91. godine. Jedino što je bilo isto, to je bila košarka koju je igrala naša reprezentacija. Možda čak i bolje. Ostalo se sve nekako raspalo. Raspala se država.
tada Zdovc napušta, je li tako, ako se ne varam, to jest naređujemo da mora da se vrati. Kako izgleda taj razgovor između tebe i Zdovca? Govorimo o 91. godine. 91. godine, da. Ja se izvinjam. Mislim, kaže nešto o ome, naravno, izvinjam. Ako ja mogu nekako u razgovoru, jedino što smo rekli, da ne pričamo previše o igračima, previše o mom rezultatu, da pričamo nešto što je bilo vezano za sve ove događaje. Kao što vidite, predsjednik je bio tada Drnovšek, Slovenac, Samaran, publika neviđena. I sada da dam jednu poruku kako se manipuliše masama i kako, šta se dešava. Posle utakmice meni je došlo mnogo mojih drugara da gleda utakmicu iz Beograda, iz Novog Sada. Tad sam bio jedan od retkih selektora koji je vodio i klub Vojvodinu Novosadsku i to možda smo imali jedan neviđen uspjeh u tom periodu po meni, jer posao trenera nije samo osvajanje trofeja. Ja stvarno ne znam koliko sam trofeja osvojio sad. Ne zna niko iskreno. Pa ne, to se lako izračuna. Pa ne, ima na Wikipediji. Znaju neki novinari koji vode računa. Sada kad bi me neko pitao da se opkladimo u nešto, ja recimo ja bi izgubio opklad. I šta sam hteo da kažem? Koja je to bila manipulacija masa? Kada smo otišli na Trg Republike Zagrebačke, 89. godine, pevo je Kličo Slabinac, popularni tadašnji pevač, šta ja znam. Moje društvo koje me čekalo da proslavimo tu titulu, kao i uvek, u raznim hotelima, mestima i svemu ostalom, čekalo me da ujutru niti sam popio jedno piće, niti sam jeo, jer ta masa oduševljena, razdragana, nije htela da nas pusti da se vratimo u hotel. Bila je tu grupa igrača, bio i Kreša tada samo, Ćosić. Šta hoću da kažem? Već kad je to sve izmanipulisano, već čini mi se utakmica po godinu dana kasnije reprezentacija fudbalska kada je igrala... Zviždenje protiv Holandije. Holandija, već je bilo okretanje zadnjice i skidanje onog i pokazivanje kada je svirana himna. Tako da, to su neki momenti koji... Političke igre. Političke igre, dirigovane od bilo kuda, ali manipulacija masama i onda je dovelo svega do toga šta je dovelo 90. do građanskog rata. I sad se vraćamo na ovaj detalj sljedeći. Dolazimo do situacije pred raspad tadašnje zemlje, koja je bila jako teška situacija. Čini mi se, si me pitao šta je bilo tada sa Zdovcem. Da. Kako to izgledalo između tebe i njega? Tada prvi put, recimo, naš veliki igrač, mojom odlukom, da ne ulazimo sad u detalje, možda bi to bilo interesantno za publiku, ali skoro je pravljen jedan dokumentarac o raspadu zemlje i tijel zadnjem tom prvenstvu, tako da verovatno neko određeno vreme će i to da se pojavi. Prvi put nije igrao Dražen Petrović za reprezentaciju. Ja sam to imao, jedno određeno svoje obrazloženje. Nekako ona štampa je neka bila agresivna, pa je otprilike, sećam se što je meni jako smetalo, uveo ga Đerđa 83. a najurio ga Ivković, što nije tačno. Ja sam jednostavno u to vreme Draženu, koji je teo da bude povlašćeni igrač, i Divac koji je bio u Lakersima, uvek dolazio zadnji, teo na sličan način da dođe, onda smo dogovorili i on je to prihvatio. Moram da kažem nešto i našoj publici, pre nego što to dođe na... bude prikazan u tom dokumentarcu. Preko Dražene, ja više ne mogu da čekam. Jednostavno, imamo izvanrednu saradnju, najbolje smo radili. Moje objašnjenje će da bude da ja kao trener za ovo sve što si propustio ne mogu da to dovedem u formu i rećemo da tadašnji trener New Jersey Netsa, Bill Fitch, ti je dao zadatak da radiš na nekom idealnom programu i to je tako prosto rekao. A tadašnji, već sada da prebaci neku lopticu prema meni, tadašnji predsjednik Saveza Uglješa Uzela, seća se pokojni Lakan Uzela, kaže, bolan Dudo, radi ti kako misliš, Bosanac. Ja to nikad ne bi uradio. Parti iskreno rekao. Sveđe, to su bile... To su, recimo, bile neke odluke, sad već kad govorimo o 91. I mogu da kažem, gledajući iz ugla zemlje koja je imala neviđen talenat,
najbolju ligu, najbolje igrače. Ne možemo sada da ulazimo u razlog zbog čega mi sada više ne pravimo takve superasove, vanserijske igrače. Ali nikada ja nijednom ovom igraču se nisam obratio, ej ti Srbine, Hrvatu, Makedonče ili Slovenče ili bilo šta. To je bila jedna reprezentacija gde je igrača bila velika čast i veliko zadovoljstvo da igra za tu reprezentaciju. Kako te bi Zdovc saopštio to? I sada dolazimo u situaciju da već svi čekaju izveštaj i tada iz Haga, Saveta bezbednosti. Ja vidim igrače na istezanju tokom utakmica samo da se završi ovo. Svi su želeli, svi znali da će zemlja se raspadne. Pred polufinalnu utakmicu sa Francuzima, čini mi se, ja u sobi sedim, već sad se pripremam i obično jedan program je stala. Negde se budimo 3,5 sata pred početak utakmice, na 3 sata pred ovaj lakša užina i zadnji sastanak i priprem utakmice. Kuca neko na vrata. Jure, kaže, ajde uđer, šta je bilo? Kaže, koč, moram, ja sam van sebe, ne znam šta da radim. Javljeno mi je telefonom, ako budem igrao utakmicu za reprezentaciju, bit ću izdajnik moje zemlje. Ja gledam, čuje sad, to je počelo već tada u Sloveniji, tog dana. Ja kažem, Jure, ti nemaš šta da odlučuješ ovdje. Ja lično mislim da ti nisi spreman da igraš i ja ću da preuzem svu odgovornost. Odemo mi na sastanak, ja saopštim igračima i normalno nije bio više u timu, međutim, ono što je jako bitno, mi smo zadržali i dan danas neviđeno dobre odnose. Da, čak mu je Sale Đorđević odneo medalje, tako, koprio medalje. A ne. Vidiš ti sada, ovo se mi govoriš i sad meni naviru neke i emocije i uspomene. Jako si dobro informisan o svemu. Trudim se. I šta se desilo? Desilo se da nekih možda 5, 6, ne znam koje godina bila, da Jure Zdovc pravi svoju oproštenu utakmicu u Ljubljani i poziva sve nas i sad kompletni i svi igrači tada iz Srbije tada, kao što su bili Divac, Paspalj, Savić, Sale Đorđević, Sale Danilović i ja mislim da sreta nije bio, nisam siguran da ne pogrešim, odlazim u Ljubljanu, a Sale namazan, on uzima jednu medalju, kopi one medalje i na onom celom oproštaju predaje mu tu medalju. Međutim, to su Slovenci prihvatili, ta publika da je bio Tivoli prepun, prihvatila jako dobronamerno. A dobre fore, dobre fore. Sada, stvarno, čovjek gleda ove snimke kad se sjeti svega, da li možda misliš, s obzirom da se država raspala, da ste se vi kao jedna od najtrofejnijih generacija košarkaških u toj zemlji na eto dostojanstven način oprostili od igranja za tu zemlju. Jer nakon ovog prvenstva više se nikad niste okupili u tom sastavu, ako se ne varam. Ti si sljedeće godine već imao tu neprijatnu dužnost da saopštiš svojim igračima da neće ići na olimpijske igre i to ne svojom krivicom. Ovaj rastanak je bio ishitren i mi smo ostali veliki prijatelji. Međutim, odmah po završetku prvenstva igrači su navikli da uvek pitaju mene, ne mogu kažem da sam bio boss šef tom timu, ali smo postavljali s određenim relacije ko šta možda radi, kako da radi. I sećam se tada Mira Poljo, košarkaški menadžer, vuče Paspalja na jednu stranu, a on viče, pa treba da pitam, kaže. On dolazi, kaže, šta da radi? Reko, uđi u autobus, idi Olimpijakos, gde on posle toga proglašen za najboljeg stranca u istoriji Grčke koji ikada igrao. Ja, reko, ja nemam nikakvog razloga da ponovo odlazim negde sa Crvenog krsta, međutim, sve je bilo jasno da se zemlja raspada, da. Od toga neće biti ničega. Međutim, napravljena je jedna, verujem, ako možda se kaže greška, ja sam mislio da ovaj tim, sa time već tada NBA igračima, koji je bio toliko dominantan i toliko snažan, može pobediti Dream Team. Da smo ga, na neki način smo i mi naterali
gospodina Stankovića, gospodina Šterna, da dozvole od 92. godine, to je možda bio jedan kapitalni dogovor da NBA igrači možda nastupaju. Revolucionarna odluka. I ja sam tada smatrao da bi taj tim, a to su igrači, verovali bi se pripremili za jednu utakmicu. Mi bi se pripremili da pobedimo taj tim. Recimo, jedan Magic, ja neviđen igrač, on je već tada igrao olimpijadu kao HIV pozitivan. Sad, juče valjda bila, bio dan, da, dan, da, HIV, dan borbe protiv. Da. I mislim da bismo se mi, sad je neskromno govoriti o nečemu do čega nikada nije došlo, da bismo mi tu utakmicu pobedili, ali bismo se pripremili samo za tu utakmicu. Ti NBA igrači, gdje je bilo dosta veterana, ne bi bili spremni tokom letnjeg perioda da odigraju to na taj, mi bi bili mnogo spremniji. To je sigurno. Pa dobro, samo finale u kome je Hrvatska igrala, gdje su se dosta dobro držali. Hrvati su se držali, prvo poluvreme, da kažemo. Tu je postojala jedna seta, jer je prvi put nama oduzeto pravo da igramo i ono što je Kubertin govori i svega ostaloga, da sport i politika nemaju ničeg zajedno. Politika je jako bitna u svemu tome. Najtipičnije slučaj možda već kod sljedeće olimpijade 96. gdje su bile 100-godišnjica modernih olimpijskih igara, kada smo svi očekivali Grčku. Ne, ali Kokola je odlučio da to bude u Atlanti. Sjećamo se jako dobro, dobro i Atlante. Međutim, neki možda najteži moment i trenutak je bio za mene ta 92. godina, kada smo mi okupili tim i kada smo trenirali, već uveden embargo u naše zemlje, Savet bezbednosti, i kada smo imali neka raznorazna obećanja da postoji neka šansa da igre budu učestvovali, da će Ministarstvo unutrašnjih poslova Španije da pomogne da bismo mi učestvovali. Međutim, kada je saopšteno, to ne može, ja okupim igrača u Solunu. Skoro mi je Mičko Miličević nešto pričao na tu temu, gdje je bio ovaj turnir veterana, jer sam bio kandidat tu. I ja rekao, ljudi, nažalost, i stad izgubim glas i ne mogu da saopštim. To je bila neka najbolnija odluka koju sam ja doživio kao trener jednog tima. Sada ćemo napravimo opet pauzu za reklame i onda pričamo o velikom povratku nakon tog embarga i čuvenoj Grčkoj 95. godini. I večeri koji nikada niko od nas neće zaboraviti. Ja bih da vas podsjetim da 7. decembra u Sava centru Željko Joksimović ima koncert gdje izvodi svoj, da li je to album, projekat, kako se to zove? Projekat Dva sveta. To su džez obrade, čuveni hitova, zabavne i narodne muzike. Sada ćemo pustiti spot koji je snimljen ovdje u ovom studiju i drago mi je da sam mogao Željku da uzvratim uslugu jer je godinama dozvoljavao svojim muzičarima da sviraju ovdje sa nama. Pa smo eto i mi njemu izašli susreti, dali mu studiju i kamere i čekao je moj mikrofon da snimi spot za Dva sveta. 7. decembra u Sava centru, Željko Joksimović. Ta Grčka, razgovarali smo ti ja o tome i ja sam tad recimo bio u vojsci dok je bila ta utakmica i već sam ovdje pričao hiljadu puta o tome. Otprilike nas 60-oro u jednoj sobi na nekom lampašu televizoru gledalo taj prenos i za sve nas je imala veliki značaj ta pobjeda. Vi ste opet pod nekim relativno čudnim okolnostima otišli na to takmičenje. Nigde se niste takmičili, igrači su igrali po klubovima. Savez nije baš funkcionisala, država nije funkcionisala prosto, sve je bilo nekako, što bi rekle naše babe, cepa juši krpi dupe, ako sam u pravu. Sad izvini ako sam to nešto prejudicirao, ali... Bila su teška vremena. Postojali su igrači koji vole svoju zemlju i vole da igraju za svoj narod. Postoje trener koji je isto iznad svega vole. Međutim, vremena su bila izuzetno teška što se tiče, ajde ja nekako da ne pričam, o sebi ja sam tada prihvatio, tada će predsjednik Saveza, ajde ću da nastaviš da radiš, pa rekao ja ću da radim. A on meni kaže, ali čekaj, po kojim ustima? Ja kažem, možda su moje greške bile u više navrata, sam radio taj posao volonterski. Ono, kada neko preuzima veliku odgovornost i odgovornost za neki posao, on mora da bude i nagrađen za taj posao. Ali ja kažem, kako je mogu da naplatim posao, imao sam u to vreme veliki ugovor u svom klubu,
I sada da ovaj, rekao, onog momenta kada budem izveo reprezentaciju na put, ja ću rekao da se povučem i tada ćemo da razgovaramo nešto. Vremena su bila teška. Okupljamo igrače, nismo... Ja mislim da ste tada vi međusobno finansirali gomilu nekih stvari. Mislim da se to ne zna. Svi su se divili Argentincima kad su one godine otišli i sami platili dresove. Strašno je bilo... Ni tada, ni sada, možda ne treba. Ajde da pričamo nešto banalno. Mi izlazimo, dolazi, recimo, moj Borazak koji vodi neke mlađe selekcije u ovaj... Dolazi u Atinu, isto da je preko nekog grčki savez da me jako pomagao. Ja pogledam, oni obukli ženske dresove. Rekao, šta se, bre, pio, šta se dešava? Ja brzo odem do Nike, kupim garnituru dresova da bi se ti dečaci obukli, prevukli, šta ja znam. Mi igramo kao all-star selekcija, nigde se ne pominje. Tada smo bili valja Srbije i Crnogora, ako ja dobro... Jugoslavije, post Srbije. Post Srbije, od Srbije. I ovaj, već i pre to svetsko, evropsko prvenstvo, tu je Kića, tu je ovaj, Željko, kao mi pomoći, rekao, pa ljudi, ne može ovako ako Indijanci da izađemo bez igdičega. I ja uvatim, ej, Neno, ajde, idi po glifadi, kupi nam po košaljice neku mašnu. Da tu, Nena, tvoja supruga. Da, moja supruga, da malo uobličimo, da budemo tim iznad svega, bez obzira na svu ljubav, sve te odnosi. Mogu da kažem da u tom periodu koji nije bio kratak, to je bilo od 92. do 95. Eto, znači pune tri, četvrta takmičarska sezona van programa, međutim, igrali smo kao all-star selekcija, okupljali se, svi su se igrači uvek odazivali, normalno da nismo uopšte imali prilike tada, jer Beogradski aerodrom nije ni radio. Okupljali smo se, igrali smo i na neki način da premostimo tu situaciju. Čak kada je odlukom FIBE doneta odluka da učestvujemo u kvalifikacijama pred prvenstvo Evrope negde u junu mesecu, mi smo jedva pobedili Bugare, da, Bugare u da. Produžetku. Muke žive su bile. Jedva smo proveni. Pobedili Bugare u produženju. Ali može to dobro. Nisu ljudi imali velika očekivanja od vas kada ste otišli na to prvenstvo. Mi smo slavili što ponovo reprezentacija ide. Znali smo mi da imamo dobre košarkaše, ali nekako taj prekid takmičarskog ciklusa je bio i prekid u glavama navijača ovde u Srbiji koji su nekako razmišljali dobro, čekaj, ovi nisu igrali tri godine, da li mogu nešto da urade. Nama je delovalo tokom turnira da zapravo vaša atmosfera i vaši međusobni odnosi donose taj rezultat na terenu. Tad je napravljena jedna jako loša atmosfera gde sam ja na neki način trebalo da budem neki ko će da ugasi vatru. Šta se desilo? Desilo se da nikada nisam voleo na velikim takmičenjima da igramo protiv domaćina. Nažalost, mi smo igrali dva puta sa Grcima i u grupi i u polufinalu. Oba puta smo ih eliminisali i taj je... To je najgore prošla Nena, je li tako? I Nena je prošla najgore, kad smo posle toga... Pa kad si sve naučio? Pa dobro, radim, čoveči, dajem se od sebe. Pa je... Možda sam i mogao budem playmaker, a? Završava se, ajde, kad si najgore prošla Nena. Moja supruga, koja je bila negdje u gledalištu, možda i to moja greška, ja sad da govorim iz tog ugla. Pa izvinite, gospodo rukovodioci, da li je moguće da supruga trenera sedi negde među grčkim navijačima? Da. Trebalo je da ima neko verovatno počasno mesto. Međutim, uvek je ovaj, bila neka skromnost, je recimo Vrlina. Pa ne baš uvek je. Ne baš uvek. I dolazi, ovaj, posle toga stiže ona do hotela Caravel, gde se slavi, ja pogledam njoj ovakav monokl, prebili u publici grčki navijači. To mi je jako teško palo. I da završim samo, ne bih ja da raspaljujem sada ponovo, jer Grčka i grčki narod su zemlja koji su nam dali daleko najveću podršku u vreme onog sramnog bombardovanja koje je trajalo mesecima. Da. Šta hoću da kažem? Bio sam tada u Grčkoj i ovaj, Grčka je bila jedina evropska zemlja. Olimpijakos u to vreme igrao je i bio je evropski prvak i putovao je kroz sve zemlje. U svim zemljama je bio jedan apsolutna blokada informacija. Sve je bilo protiv Srba.
Meni je publika u Italiji svuda vikali servo merde, Srbine ubico, i svuda, to je bila neka naša situacija u to vreme, ali grčki narod je 97% grčkog naroda je tada davalo punu podršku i bila protiv bombardovanja kao članice NATO-a. Moram se da kažem, ja mislim da u današnje vreme malo ljudi to možda i zna, neki možda znaju. I u to vreme sve članice NATO-a svakog ponedeljka bilo je potrebno da se potpiše da li se nastavlja bombardovanje. Grčka vlada i vlast su normalno to potpisivali, ili je to bilo kao članice NATO-a da je to interes. Da su bile demonstracije u Solunu protiv toga. I one, to je bilo strašno. Te demonstracije, taj izlazak ljudi, recimo grčki penzioneri su pešačili do maratona 42 km nazad kao znak podrške i svega. Mi smo počinjali sa crnim florom utakmice nekih 5 minuta kasnije da se to obeleži. I to je bilo, to su bila izuzetno teška vremena. Sada da ne bude, da se vratimo mi na temu, da ne pričamo sad o bombardovanju. Da, ne, dobro, da. Ne, želim da, želim da pomenem nešto. Šta je grčki narod i sa kojim simpatijama govorimo. Međutim, u to vreme postoje dva poraza, definitivno da ih ne imenuje, to sam objašnjavao našim ljudima u Savezu, samo rukovodstvo Grčke košarkaške federacije napravilo tako jednu odvratnu, paklenu atmosferu na terenu, koji su čak i dotični Litvanci pokušali da iskoriste, da bi izvršili neki pritisak. I mogu da kažem da su naši igrači bili heroji. Tad smo napravili onaj balkon i tad je moje srce bilo puno. Malo je reći da je bila luda noć. Samo utakmica je bila čudna. Oni su tu pokušavali da naprave neki prekid. Ne znam ja šta su pokušavali. Nisu hteli da igraju, nisu bili zadovoljni suđenjem. Ti si pokazivao igračima da ih ne teše. Čak je Željko došao da ih odvoji. Oni su se vratili. Taman kad ste mislili da je sve gotovo, Hrvati silaze sa pobedničkog postolja i napuštaju, što isto nikad nije viđeno. Da li se možda sećaš šta ste pričali sa Sabonisom ovde, ti i Željko? I ovde Hrvati uopšte su najmanje važni. Jesu, jesu, nego... Ja sam ja čuo... Zato smo istekli taj deo, vidio se. Oni su najmanje važni. Jer dobro se sećam tada, ne treba to ni da pominjam. Čini mi se da je sada predsednik Hrvatskog saveza Stojko Vranković, koji u slačionici pre defile izlazak, sad je moment, moramo da napustimo i ovo, sad oni ispunjavaju neku... Politika, to oni su najmanje važni. Šta ste rekli sa Bonisom? Na ovoj utakmici, sad ću da kažem, samo na ovoj utakmici, američki sudija, neutralni, je 100% odsudio. Međutim, Litvanci, tada, sa Sabonisom, sa Marčoljonisom, sa svim NBA igračima, Karnišovasom i ostalima, isplaćeni su iz zemlje kao apsolutni favoriti. Košarka na stranu, političku situaciju i šta su Litvanci. Litvanci su košarkaška nacija koja ima svoju prepoznatljivu školu košarke i to je za njih bio šok. Potpomognuti grčkom publiku, oni su pokušavali da isprovociraju situaciju i tako dalje. Naši igrači napravili sigurno da sale to nikada više neće da uradi i da dozvoli svojim igračima danas kao trener da mole njih da se vrate, oni divac. Ja sam pozvao Željka, idi ih vrati na klupu, da ne jurim ja da ih vraćam na klupu i tako da. Oni se vratili na klupu, mi smo završili utakmicu. I sad u ovom razgovoru, ja njemu kažem, mi smo bili bolji. A Željko malo okreće sad na šal na španskom, razgovara sa njim, pošto je Željko trenirao Sabonisa u Realu. I Sabas je veliki džentlmen. I tako da su to bili, ako bili smo bolji, nemoj sada da pravite sceni probleme, što ne stoji. Tako da mislim da je to bila jedna velika pogleda, jedan veliki povratak. Ja sam se tada povukao iz reprezentacije i završili smo posao. Recimo, kvalifikovali smo se i za olimpijadu i za sve ostalo posle embarga. Vratili smo se, dobili smo kvalifikaciju za sva takmičenja i napravili smo jedan veliki posao. Napravili jedno veliko zadovoljstvo
našem narodu, možda u najtežim godinama za našu zemlju, pa normalno i vojnicima i vama 60 koji ste gledali. Mala, hvala ti. Ja, iskreno, ja nisam ni znao da ću ikada imati priliku da upoznam praktično sve aktere tog finala, tako da sam uvijek bio mnogo srećan kad sam imao priliku da razgovaram s bilo kim od vas. Imam jednu fotografiju koja možda dosta objašnjava dobro tu atmosferu. Da. Ovo si ti potpuno mokar, jer je među igračima bila neka opklada da li iko ima herca da te baci u bazen. I onda se javi ovaj što je kucao preko Sabonisa, ako se ne varam. I bacio te u bazen. Danilović. I ti tu nazdravljaš, nisi nešto bio mnogo ljut, a? Pa što da radim sad? Ja stvarno nisam očekivao ništa slično, to je bio jedan skup. I kod Paspalja, tako? Ovo je bilo, Paspalj je bio domaćin, odnosno Milka, njegova supruga, i jednog momenta nisam pretpostavljao što. Pokupili si, bacili si mi vode. Ja što mogu da radim? Mogu samo da im naznajem. Hvala lijepo, sad da se svađam. I ovo na slici se vidi. Pa šta da radim? Ne, skroz pomirljivo. Ali, oni su se čisto toliko gladili, vjerojatno je bilo straha kako ćeš da reaguješ. Da. Pa mangu parije. Kaži mi, stručni štab je užasno važan. I ti si uvijek imao dobre saradnike. Ja sam te da te pitan koja, pošto znam da je tim menadžer ovo što Nebojša Ilić radi recimo u Zvezdi, u reprezentaciji, jako važna. Ko je najbolji tim menadžer s kojim si ti radio u svojoj karijeri? Ja sam imao uvek prijatelje, kvalitetne saradnike, ali namazan si, ba to je verovatno napuštaš ovaj posao, pa hoću da čuš. Ja stvarno mislim da je ovaj gospodin, samo na jednoj utakmici smo bili zajedno, kada je Jelena Revijena, u to je bio tim menadžer mog tima i on je taj posao uradio na najbolji mogući način. Ja sam čak da hvala ti mnogo. Hvala ti. Hoću da čuvam ovaj snimak, da znaš. Ali se plašim da ne privodiš svoj posao kraju, okriču se, da budeš GM. Pa za sada ne. Za sada ne, pošto si ti rekao da nećeš biti trener, ja ne mogu budem kako sam bio tebe GM. Pa kako sad nekom drugom? Kome? Ivan Ivanović na toj, u toj slučaju oni će ovo igrači su reagovali na neverovatan način. Jesu da svi se pitali šta ću ja tu, ali dobro. Inače, mi smo osvojili taj turnir, to je, eto da kažemo. Ja sam bio impresioniran, apropo autoriteta. Mi smo se tu svi nešto zezali u slučionicu i onda je Duda ušao u slučionicu i kao da je neko isključio struju. Jedino ja kretno nisam shvatao što se dešava, on čovjek što priča smešno, ja se smijem i svi ovako u mene, kao, alo bre, šta radiš, Duda priča. Tako sam ja tu video u stvari koliki si ti autoritet i naučio da je taj ti menadžer zadužen i da uzme statistiku sa zapisničkog stola. Poslije četvrtine na poluvremenu. Tako da, to je bilo super, meni je rekao i Darko, ne, Džikić mi je rekao iz Partizana. Džile, da. Rekao, kaže, da uzme statistiku, to je posao ti menadžeri, sad ja se vratim i uzmem statistiku i vratim se i kajem, evo, Dudo, donosim statistiku. Šta će mi to vredi? Sad si već spreman. Sada je to, sada znam. Ali ima jedna stvar koja govori o tvom karakteru. U toj poslednjoj, to su nešto igrali tim proti tima, bila je 20 godina agencije Viška Ražnatovića. Beobasket. I u toj poslednjoj utakmici mi smo nešto vodili užasno mnogo. I ti si zvao time out. I onda si im rekao, dobro, mi smo ovde došli, igramo košarku i sve lepo, nema smisla, ponižavamo ove ljude. Nema da preterujete, držite se tu do 10 razlike, nismo došli sad, mi ovde se iživljavamo. I ja zaista nisam mogu da verujem da neki trener bi to uradio i da drži toliko do džentlmenstva. I hvala što si me pustio da im objasnim da ne smemo da gubimo od tima u kome je tim menadžer Ognjen Amidžić. Ali dobili smo, eto, da spomenem i tu utakmicu. To džentlmenstvo, koliko je bitno za tebe generalno u životu, u sportu pogotovo? Ja sam imao isto tu sreću po ugledu na All-Star NBA-a. Evropa je počela da pravi East-West. Ja sam bio dva puta trener. Jedan put u Istanbulu, jedan put u Tel Aviv, prepuna gledališta. I dok je bila veliki interes, sećam se, Rađa dolazi sa devojkom u Tel Aviv. E, ja ću da dođem. Dino, mi smo tim ovde. Tim ide autobusom. Može sad u ovim okolnostima i tvoja devojka da uđe bez reče ispoštovan. To šta hoću da kažem? I kada je revijalna utakmica, treba da ispoštujemo igru, košarku, tim, a iza svega protivnika. Dakle. Ja sam...
Htio sam da ti pustim ovde sada. Ti se vratio posle reprezentacije. Dva puta si prekršio pravilo da ne radiš na istom mestu ponovo. Dači. Jednom sa Olimpijakosom i jednom sa reprezentacijom. Dači. Oba puta si se vratio i napravio veliki uspeh. Sa Olimpijakosom si osvojio Evroligu, drugi put kada si vratio. Dači. Sa reprezentacijom si osvojio srebro, ako se ne varam, na Evropskom prvenstvu u Poljskoj 2009. godine. I ako mogu tako da kažem, doneo jednu mladu generaciju sa kojom će sada Sale Đorđević, uz manje promene, praviti velike uspehe. Ima dosta promena, Sale radi dobro. Ne, naravno, Sale razbija. Prošlo čitavih 7 godina, jel? Znam za Teodosića, Teodosić su teli da trejduju iz Olimpijakosa, jel tako? To znam neku anegdotu. Ima jedna anegdota interesantna, gde smo mi kao tim, sećam se, došli su novinari obično po protokolu, dolazi do novinari štampa, kamere, ispraćamo igrače iz hotela Zira i nekako svi pričaju, pa čekaj, koji pasmano očekujete i to? Pa reko vi, i pokazuje na igrače, reko vi ne varujete ovim mladićima ovdje, pa oni će da odigraju najbolje što može za svoju zemlju. I stvarno, već u prvom kolu mi smo pobedili tada dominantan tim Španije, već u prvom kolu. Igrali smo nekim tokom i mogu da kažem da utakmica sa Slovenijom, koja nam je donela i to finale, tad su Slovenci nikada nisu osvojili medalje, ali bili su tada najbliže. I mislim da su oni zaslužili da osvoje medalju. Miloš je odigrao Teodosijinu neviđenu utakmicu. I šta se dešava sada? Predsednik Olimpijakosa, ja se nalazim u Atini, zamoli me predsednik Olimpijakosa, kaže, da li možemo, kaže, da se vidimo, da nešto porazgovaram? Rekao, kako da ne? Panajotis Angelopoulos, dvojica braće koji su vodili klub, jedna izuzetno poznata i popularna grčka porodica. U krajnjem slučaju, treba i respektovati takve ljude koji ulažu ogroman novac u klub, u košarku, gde gube neki određen novac. I onda on meni kaže, šta ja mislim o to, Teodosiću? Preko, ja mislim da je on trenutno najtalentovaniji mladi igrač u Evropi. Stvarno, verovatno, sigurno je da to prvenstvo Evrope mu je doprinelo u to vreme da konačno dokaže svoj neosporno ogroman talent. A on meni kaže, mogu nešto da kažem, šta ću da kažem ovim trenerima? Pa šta ću ti da kažeš ovim trenerima? Pa kaže, oni su mi rekli da mora da ide u Italiju, da ga damo na pozdravnicu, pošto ima jako slabe, kaže, lateralne kretnje. To su bočne kretnje koje su jako bitne u košarci. A kaže, a ja znam, kaže, zašto nema dobre te lateralne kretnje. Sad ja ga gledam i čekaj, koji to rad? Pa ne, možda se kreći kad kaže, ima ovolika jaja, kaže. Tako da kaže, jasno, tako da... Ali ovo naučio je na kraju kako i sa tim da... To je ta anegdota i evo, ja verujem da naša reprezentacija u tom jednom periodu jako bitno mi je sigurno u sazrevanju Miloša, da je on sada sigurno daleko, daleko najbolji evropski, ne playmaker, nego najbolji evropski igrač i ja verujem da je već sljedeći korak da ćemo imati još jednog našeg igrača sa bitnom ulogom u NBA, što je bitno. Pa ja svakako ne vidim gde bi mogla da bude neka prepreka za njega. To je to što on radi na terenu, ja nikad prije nisam video i ni ne razumem, iskreno da ti kažem. Razumeš, ne. Ja samo uživam u tome, tako da i skidam u kapu, zaista. Pustit ću Insta sada sa još jedne lude utakmice u kojoj si ti učestvovao i ta utakmica ti je donela još veće obožavanje u Grčkoj. Stavio sam tu fotografiju za kraj, jer si pre tog Final Fora rekao da nećete pred Patrijarha pogutiti glava. Ne, dve stvari samo. Prva je da sam na neki način, ako to možda se kaže trenerska filozofija, rekao nikada dva puta u istom klubu, u istom poslu. U ovom slučaju, posle osvajanje triple krune
97. godine s Olimpijakosom, ja sam otišao u Olimpijakos čitavih 15 godina je bio bez titule prvaka Grčke i bez evropske titule. Kad su me pozvali ti ljudi na razgovor, sam sam otišao da razgovaram sa njima u mom stanu u Atini. Čak sam dao informiranje, to je bio jedan interesantan razgovor i pred moj odlazak sa predsjednikom Saveza Kapičićem, ali da ne pričamo baš sve, ostavit ćemo nešto i da pričamo u kafani. U kafani. Pa dobro, ne idemo ni ti nije u kafani. Ne. Dobro. I glavni razlog je bio, što sam ja često govorio, uglavnom su moji ugovori bili trogodišnji, uspešni. Postavili smo jedan sistem koji je posle toga dugo godina trajao. Većina tih igrača ove sada u Olimpijakosu igra peto, šesto godinu zajedno. Kao što su pre svega na... Verovatno najbolji tandem, to je Spanulis Printezis. U sve ostale igrače, i Papa Nikolao, i Mađaris, i da ih već ne nabrajam. I ja se prihvatim se tog posla i mi osvojimo to prvenstvo Evrope i prvenstvo Grčke. Međutim, šta je sada sve tu vidio? Hoću da kažem nešto o porodici Angelopoulos. Otac Konstantinos Angelopoulos je bio jedan veliki donator Vansenjenske patrijaršije u Istanbulu. Tako da, posle osvajanja te titule, Bartolomeos, pravoslavni poglavar, recimo, naše ortodokse, hrišćanske, pravoslavne crkve, ako ja to mogu tako da nazovem, zvanično. On je patrijarh svima, ajde da ga, šef među patrijarsima. Patrijarh, recimo, svim pravoslavcima, ja? On je primio Olimpijakos, zahvaljujući tim donatorskim i... To je bila velika... i jedna druga stvar. Govori patrijar, počeo da se obraća svima njama, taj gospodin Konstantinos Angelopoulos posljednje saobraćanje se ostaje u kolicima nepokretan. I kako je patrijar počeo da govori, ja normalno ustane, kao što bih ustao i u crkvi. A on onako iz kolica viče ni sinovi nekog. Pa jel vidite da je samo gospodin Uković, ustajte brzo. On se digoš i graći se. Ja. Tako da je to su bili po meni, eto ipak, ako može tako se kaže, neki trenurci koji se pamte. Jer ono što je slava, to je prolazno. Makar moje osjećaje, moje emocije, u momentu ne znam koliko, recimo, iz tvog velikog iskustva, kroz ovu emisiju, koja je izuzetno vođenja, da li se vidi da moje emocije su bile skroz dole, ono cirkanje šampanjca, cigara i ovo i ono to, to su neke banalne stvari. Uvijek u tim momentima se tiče same slave, postaje seta. Šta nas je sve to dovelo do tog rezultata? Koji tim? Koji timski duh? Koje zajedništvo? A ovo je isto jedan deo toga, ipak primio arhije. Velika čast. I patrijar. Velika čast. To je velika čast. Ostao sam za kraj od inserata nešto što je meni uvijek jako zanimljivo. Kada ovdje dolaze treneri, mi probamo neko da iščačkamo te time-aute. To su trenuci koji su zaista genijalni, ako ja smijem da primetim. Pa da pustim jedan miks tvojih time-auta i da onda lagano za sami kraj ostavimo golubove. Šta li ste tu pripremili? Pa ima neki miks, smo našli nešto, imaš sreće. U nekim ovim insertima nema tona, tako da... Rekao sam ti da si imao sreće zato što one glavne koje bi ja pustio, to nije dobar, pa nisam mogao, daš. Gledaj, ja kada moj tim skautera, kada pravimo analizu, ja recimo one detalje, recimo 95. prvi put sada gledam, to je pušteno, ali ja taj disk, nadam se da ću da nađem vreme da gledam neko vreme. Da sam ovo ranije video, ovo sve, ali ovo si me izmontirao, pojaču si neki ton i to, pa ne vićem ja toliko. Pa ne vićem ja toliko na taj malo, da sam to ikada čuo. Ne ga lamaju u dvorani. Pa kako, ali kako se čuje onda ovdje kod tebe? Pa verovatno,
Pa verovatno da biš kontrolisao neke stvari, jer nešto sam ja probao se, mnoge stvari. U životu kao trener. Nekog momenta, vrlo rano, sam recimo pokušao da budem džentlmen sa klupe, da postavim utakmicu, da ti igrači znaju svako ko šta treba da radi i da mi to sve regulišemo akademski. To nije dalo rezultat. Ja mogu da kažem jednu stvar, nekak recimo u stvaranju autoriteta, recimo, ili odnosa trener-igrač, igrač-trener. Jako je bitno da prema svim igračima trener bude objektivan i da ne odabere nekog dežurnog, tamo 11. 12. igrača, kome će da radi to i to, sticanjem autoriteta, već uvek treba tražiti najviše od onih koji može najviše da daju. Tako da, recimo, Grci gde sam radio najviše, punih 16 liga sam radio u Grčkoj, su pisali gledajući ključne igrače kao što je Galis, Fasulas. Kaže, Deng Zeri me vedetes. Kaže, ne zna da radi sa vedetama. Ne, nije istina. Ja sam od najboljih igrača uvijek tražio da daju najviše, da budu najbolji na treninzima, da obavezno dolaze na prepodnevne treninge, koji su mislili za Asa nije potrebno da radi dodatno. I onda smo uvijek izlazili kao pobednici, jer su svi ti igrači imali svoje najbolje sezone. I ono što je jako bitno, u psihologiji i vođenju tima, dok trener se igračem, kao što mi sad razgovaramo, reče, čini mi se da rekao, gledaj mi oči. Da, tu me gledaj, sad gledaj. Pa nemoj da mi šalješ poruke dok razgovaram. Što je danas moda jedna. Ja kažem, dok se ne ostvari taj jedan duševni kontakt i ta relacija se ne ustoji da bude jedno, vrlo je teško reagovati, a to je već nešto neki stvar trenerske filozofije, trenerskih odnosa. A da li ideš u penziju? Pa vidi, meni jako smeta kada neko kaže, e, ja si u penziji. Pa rekao, ja sam dobio zasluženu tu sportsku penziju. Inače, mogu da kažem jednu grčku reč, jednu grčku filozofiju koja je... O, grčka televizija, možda pričaš grčka televizija. Ali, da li neko gleda, da li taj Minos Kirjaku i njegov sin i ko što radi tu... To je Minos Kirjaku bio moj veliki prijatelj. Znali smo se, poznavali. Inače, čovjek atletike, znaš da je bio predsednik. Ja više znam ovog sina, on je meni šef, tako da... Pa dobro, pozdravio, kažem ga ja, pozdravio. I kažem jednu stvar sada... Ja bih želeo mnogo toga da uradim i verovatno kada sam ja doneo odluku i da ću to da najavim zvanično, da ne bude, sad sam čekao sam neku dobru ponudu, birao sam momenat i to sam morao da uradim pre nego što je, recimo, počeli su naše olimpijske kvalifikacije, najavio sam u svu zahvalnost svima, da to ne ponavljam, ja sam rešio da se povučem od aktivnog treniranja. Znači, svuda u životu treba verovatno da svako nagovesti kraj, ne mora to da bude sportska karijera, bilo čega, kada će publika da ga zapamti, kada će ljudi i sve da zapamti to određeno delo, bilo kom delu, da li je to umetnost, da li je to nauka, da li je to sport ili bilo šta. I sada citirat ću, recimo, ja imam ogromne ambicije, želeo bih puno toga da uradim, recimo, ono što nisam mogao. Na prvo mesto je, recimo, da imam vremena da odem, da pogledam jedan dobar pozorišni komad, da pogledam, recimo, evo, ići ovo stado, da pogledam, recimo, u bioskop. Ne znam kad sam bio u bioskop. Jer nikad ne možda, ja nikad nemam. Kada su dani vikenda, kada drugi zaključuju mozak i mi igramo neke ključne, a kad je ključni moment, mi treba da uživamo utakmicu jednoj predstavi koja dobra publika treba da gleda. I sada da završimo, što sam teo da kažem, da... Te se citiraš grčku izreku. Da citiram tu jednu, koja je možda filozofije nije. Kroz jednu pesmu, ja obožavam grčku muziku, narodnu i buzuku i muziku. Nadam se da ćete vi da odobrite da je to nešto onako vaš, koje, ja sam to dosta rano, usve to i braća Kazimika peva jednu pesmu i kažu... Otprilike, ne znam da li je ovo neki gr gleda u našu tvoju lepu misiju. Samo ovi što dežura u komitetu. Kaže, den fteo je go pume galono, fte izo i pume kri. Kaže,
Pa, nisam kriv, kaže, što starim. Kriv je život što je prekratak. Tako da, kad si mi pomenuo penziju, to ima toliko toga što bi ja želeo pre svega da uradim i da sve to ostane zaokruženo, urađeno, pre svega ono, hvala Bogu što želim svima ovdje, to je da su porodice, da je zdravlje, da je sve u redu. Ja imam tu sreću da je sve to sad u najboljem redu. Ja mogu ti kažem da ne brineš, ne postoje šanse da isto bude zaboravljeno od svega što si ti uradio za našu košarku i što si uradio u svojoj karijeri. A eto, tako, poznajući te kao čoveka, mislim da svako ko je tebe poznavao će te pamtiti dugo, dugo. To je neki moj utisak. Posljednje pitanje, Kolubovi. Kažu da si u golubarstvu isto što i u košarci. Gdje nije? To sam čuo, to ljudi govore i mislim da kad nešto radiš ili radi ili nemoj da radiš uopšte. I u sportskom golubarstvu sad ovi ljudi jedino, neko kada nas gleda, on će da kaže, pa golubar, gledaj me kad avionom, jedna bitna stvar. U svakom klubu si imao ugovor i u ugovoru su bili golubovi. U svakom mom ugovoru je stajao jedan bitan član da klub mora da mi obezbedi kuću i mjesto gdje ja mogu neometano čuvam moje golubove. Tako u toj stvari sam moje golubove uvijek selio, bili su sa mnom, jedino u Rusiji zbog jako loše klime nisu bili. I teo bih da kažem, kaže što u košarci i u golubarstvu, nemoj da sad, da ne pravimo komparaciju između sporta i hobija, ali je sigurno da je meni, koja ne mogu da kažem da je moj posao stresan, ali će svaki psiholog da kaže jako je bitno da nađeš neke ventile opuštanja. Ja mislim da bolji ventil od tog opuštanja i uživanja ne postoji od golubova i golubarstva. E sada već kad krene ta moment takmičenja i takmičenja, trudiš se da budeš bolji od ostalih. Tako da ja ne želim da budem neskroman, stvarno da govorim, nikada nisam rekao moj tim, moj igrač najbolji i ja sam najbolji. Ne, ja nisam najbolji, ali moji su golubovi najbolji. Dudo, mnogo ti hvala što si bio moj gost. Dobar stvar kod golubarstva je što niko nema spondilozu. Ne. Pošto cijelo dan provodite ovako, to je dosta korisno. Često smo kao klinci trčeći po banderu, lokali, gledajući u nebo, ali... Mnogo ti hvala što si bio moj gost večeras. Zaista, sve što sam ti rekao iskreno mislim i sećam sam što sam imao tu priliku da ti to kažem javno, jer sam siguran da milioni ljudi u ovoj zemlji misle isto što ja. Želim ti dobro zdravlje, da se još dugo, dugo tako lepo smeješ sa tvojim porodicom i tvojim prijateljima i da radiš sve onako kako ti poželiš, kao što si cijel život i radim. Sa moje strane, zahvaljujem se na pozivu i verujem da smo, zahvaljujući pre svega tebi, tvoje emisiji koja je ispoštovana, gledana, dali neku interesantnu informaciju i tako da. Ja vrlo često kažem da sam nezahvalan gost, da ne mogu verovatno da napravim neku atmosferu i nešto. Verovatno smo i nešto pametno našli i rekli. Ja mislim da smo sigurno nešto pametno rekli. Sad ću ja da odjavim. I to ću da odjavim, citirat ću jednog jako pametnog čovjeka i genijalnog tipa sa Crvenog krsta. Nisam ja najbolji, najbolje su moje emisije. Vidimo se u ponedeljak u 22.15. Prvo je lako noć, prijatno.